U novoj epizodi. Nađi način da središ svoj odnos sa Barbarom i da upoznaš svoju ćerku. Imam predlog za tvog oca. Na tebi je samo da nas povežeš. Što onda nije čuvao Matiju? Što ga nije čuvao? Što je otišao u London? Postoji način da saznaš gde ti je dete. Kakav osjećaj? Da će nam neko zabiti nož u leđa. Nećeš roditi. Ja ti neću dati! Igra sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.